Anni sam ja, ipak. Nemoj me, ma, daj pusti me, mama. Mama, pusti me. Serdo, Nisam ja, nego je Serdo. Ilija je sve Ilija. Probudi se. Ha? Šta je sve bilo? Ne znam, ružno Šta? se sanjam. Spominješ nekog Iliju. Ne, stvarno. Znaš da se stvarno sam ružno sanjao, mislim. Sanjao sam da me Ilija, moj stari, da me optužila da sam ja popio sav onda sanduk vina što je bio za goste. Cinko te je mami. A samo se ti sprdaj, znaš, samo ti, mislim, ono, se šali, ali to uopće nije šala, nego nemaš ti pojma kak je meni s njim bilo u životu. No, nemam, kad mi nikad nećeš pričati o tom. Mislim, kak sam to sanjal, ne ide mi u glavu. Pa nisam ti nikad niš pričao zato jer ja s njim ne pričam, kužiš? Kako to da ne pričaš? Od kad? Mislim, zašto? Od onog dana kad je Sanjica imala krizmu, kužiš, a on se posvađal tam s ministrantom zbog onog vina tamo u crkvi jer mu ovaj nije dao šta je bilo tamo na šanku. No, Na u oltaru svoj. par. Pa kak mi je to palo sad u snu na pamet, ne kužiš, fakat. Ajme! Ajme, što je ovo? Jure! Jure moj! Ajme, Jure moj! Ajme! Jure! Kome ti da je idiot? Jure, ne mogu se maknit! Boga mi ni ja. A čak, nemoj se ni micat. Ne mogu se maknit, ukočilo me, Jure! Ma dobro, pa nema veze, i onak ideš popodne na posao. Ma Jure, stvarno sam ti rekla! Večeras samo vi i ja i par brzih konja. Koma? O, ko ti? Zar ti nisi trebao biti u ribarnici? Evo, izgleda sam malo za drema. Hajde, Some, diž se, pa neće Šarani čekat na tebe. Hajde! Hajde, dobro, idem. Ti, tvoji Somovi Šarani vodi, s milim Bogom. Dobro, isi ti normalno da stiže, kako da učim u to? E, stara moja, ovo mi je najvažniji ispit i meni treba. Ma ne zanima me, meni isto obiteljsko pravo najvažniji ispit. Jo, ne, please. Slušaj me ti mala, ne bi ti mogla otići malo učit u drugu sobu, ha? Ne, možda kod Branka, pa da me izbaci kroz prozor. Ma nek ti izbaci kroz prozor kad je pametan, a neko ja da trpim te tvoje gluposti. Super, sad ćeš ga još i braniti, jel? Ha, ha. Znaš šta, i u banki onak će mi uskoro trebat kompjuter. Kompjuter? E, ne može. Za njega moramo ih pozvati. Čekaj, Zlato, daj reci mi, ja... Di je šunka, di su jaja, di je... Zdrav doručak za zdrav početak dana. Znaš šta, Bela, Zlato, gled, pa nije, kaj se to, neki kakačik, evo to, mislim, ne vrem ja tu hranu jesti, kuješ, to su bez te neke masnoće, nema ništa, to je bez okusa, bez mirisa, bez... Ferdo, vrijeme je da počneš misliti na svoje zdravlje. Pa daj, reci mi, jesi ti to jela dok si bila mala? A tko je prije znao za kolesterol? Pa znam, a o tome ja i govorim. Evo, pogledaj moju mamu. Ona puca od zdravlja, kuješ? I ništa ne smeta, nekakav kolesterol, a dere po špeku i luku ono kad se sve praši. Da, da, kad smo već kod toga, što ćeš s tatom? Ništa. Ferdo, moraš to riješiti. Vidiš da ti podsvjesno šalje upozorenje kroz san. Je, upravo si, da. Upozorilo me da ga ne sanjam. Ferdo, to te očigledno muči. Ti se pogledaj koliko toga ima. Čovjek ne zna s kojim bi počeo. Moje poštovanje, draga gospođo Babić, kako ste? O, vi ste izgubili glas. Joj, baš mi je žal. Nego imam prijedlog za vas. Jeste li za to da se nas dvoje večeras zaputimo negdje u nepoznato. Samo vi i ja.
Ajme. Jure, daj mi, molim te, telefon. Ajme, kako me boli, ne mogu se maknuti. Što radiš, Jure? Jo, kaj sam se spržil. Daj mi telefon, moram nazvati u dućan. Ajde. Evo ti. Di se opet, di? Ovdje, da. Nek vidim. Aj. Ajde, Lili, ljubi. E, ti bolje? Nije. A proće, kes, kuva je nauka, ovo, aj. Sridlo. Stvarno, Ferdo, moraš riješiti svoj odnos s ocem ako želiš ići dalje. Da, misliš možda je ono, do Australije, a? No, sigurna sam da ni tvoja mama nije presretna što vas dvojica ne komunicirate. Pa, kaj ti ve, mislim, ono, ko je kriv kad se je udala za neandertalca? Neizražena ljutnja samo koči u životu. Nađi se s njim i riješi to ako želiš biti slobodan. I kaj, misliš da bi mi to pomoglo? Sigurno. Da ne znam baš, kuš, ono, prošlo je previše vremena da bi sad, ono, ja krenul, tata. Pa baš zato. Da, vrijeme prebrzo prolazi. A ne znam, Bela, kuš, ono, ne znam, možda, ono, kada ih pozovem na ručak, ono. Odlična ideja, evo sutra. Javi Sanji, a ja ću otići do Lili i zamoliti da nam napravi tortu. Ha, sad. Pa super, ono, bar ćemo se imati s čim gađat, jel? Evo da, ja sam gotova još samo 100 puta. Super, ali bi te vidjela da moraš naučiti 500 stranica obiteljskog prava. Joj, aj, molim te, a ja tebe da napriš 500 čučnjeva. Draga moja, mislim da uopće nema smisla uspoređivati tvoj faks s mojim. Da, to je istina, moj naravno teži. Ja imam i teoriju i praksu, dok ti samo sjediš. Aha, da, sigurno. Ma nije to ništa usporedbi sa mojim faksom. A vidi ovo, što ćemo sad uspoređivati čiji faks teži? Može, evo ja prva, meni je najteži od svih vas. Ma da, vi samo skakućete i glumite sportaše i balerine. Ne, meni je najteže. Pa ti samo štrebaš. Bito je naučiti na pamet, a pes da nešto zapravo razumiješ. O, super, baš ti hvala, Branko. Eto, baš smo se razumjeli. I zato imajte razumijevanja za mene. Bok, ekipa! E, kako je vani lijepo. Da, stvarno, nisam ni primijetila, nisam digla glavu cijeli dan ove tu knjižurine, ani Branko. A nisam ni ja. Da, ni ja isto. Mislim, prestala vježbat, ne? Koji ste bili luzeri. Joj, daj šuti, tebi će tato platit faks. Pa da, pa postoji li bolje ulaganje? Tata. Ej, tata, bok. Da, tata, učim, naravno. Šta sad? Dobro, to sad baš tako jako hitno. Dobro, okej, ajde, dolazim. Ćao. Nevjerojatno. O, majstore, nek je i tebe nešto okinulo. Šta je to? Htio pobjeći sa Šaranom. Šamar, dobil sam šamar od gospođe Babić. Jeli. A šta je bilo? Htio si malo tigrici zavući ruku pod suknju. Ona za tebe nije tigrica, nego gospođa tigrica. Htio sam reći gospođa Babić. A jel de? A reci mi, što te ošamari gospođa tigrica, a? A ma čoveča, ja sam joj lepo predložil da pobegnemo skupa. A ona meni, oho, da kaj si ja mislim, kaj sam ja morti klergabli, kaj? To je, još nije ona skontala, a? Joj, treba sam biti glumac, kužište. Ali ne, budala jedna stara, kad sam se ja mislil da su frajeri, oni dečki kaj skreću vlakove. Joj, i kaj ima taj klergabli, a ja to nemam. O moj, to ja. Kvist ti, hajvan, moj. Da, ti još i ti zajebavaš. Kler gebe. Daj šut. Lipa to, briši dva put. Pa dobro, kaj ti imaš oči na leđima, ha? Bok, Jure. Bok, Lili, Lili, ili mi možeš napraviti jednu tortu za sutra? A hoću sreća ako me popusti do sutra. A, što? Pa što se dogodilo? Kaj se dogodilo? Niš, crkava, leži, izležava se tu u krevetu dok ja radim. Eli, da ti ne bi pala kruna s glave.
A ukočila me moja Bela, znaš. Mm. A što će tebi torta, a? Ma. Ajme, bit će Ferdi rođen. Ma nije, nego nam njegovi dolaze sutra na ručak. Ajme. Kaj veliš? Kaj dolazi Ilija? Šta? Nemo, kaj njemu Ferdo oprosili to kaj je zlemal ministranta. Može se vječno ljutiti. Može, može. Nisi ti to vidjela, Bela moja. Moja Suzana imala živčani slom. Bela, da si ti to vidjela. Ilija je htjel do oltara, ne? A ovaj ministrant pred njega i ne da mu. Čuj, Ilija je poludil, ovak se zaletil za on, na onu njegovu halju. Čuj, mali ga je stresel ko pesa, ne? Ali Ilija se ne da i opet, jo, za ono je oko vratno. Da, čuj, kad ga je ovaj grunul, ovaj Ilija ti je odletil među se hostije. Joj, siroti Ferdo, ali svejedno to nije razlog za takav animozitet prema ocu. Bog, tata, bog. Ajde, reci, molim te, šta je toliko važno da me moraš prekidati dok ja učim? Ajde, što? Sanjice, Zlato, daj mi reci ovoga, za početak, hoćeš nešto popit? Ne, neću niš popit, uzet ću si samo malo vode, eto. Pa znaš, Bela je ono, došla je na jednu ideju, rekla mi je, recimo, nije loše, znaš, možda da pozovem baku i dedu na ručak. Sa malo, da pozoveš dedu Iliju i baku Maricu na ručak. A da, ono, znaš, kao, krajnje je vrijeme da se mi već i pomirimo. Ma super, ma genijalno, sad ste se vi sjetili miriti, jel? Kad Sanjica ima ispitne rokove. Pa dobro, dušo draga, razumijem ja tebe, sve to u redu, ali taj jedan dan, pa to ćemo nekako izdržat, ne? A osim toga, Bela bi, znaš, ono, i zamolila, ak bi joj mogla onda i ti pomoći malo oko ručka. Ma mislim, da... to si odmah možeš zaboraviti, odmah, u startu. Ček sad da ja padnem ispit koji učim mjesecima, jer si se ti sjetio sad pomirivati sa svojim roditeljima. Mislim, nevjerojatno, takav egoizam. Čekaj, tata, molim te, realno, koliko se vi niste čuli, evo? Koliko godina se vi niste čuli? Znači, nećeš, a? Da, znači neću. Evo, sve i da hoću, neću jer ne mogu, evo. Dobro, dobro. Evo, platak, molim te. Doći će opet jedan dan kad ću ja imati novaca, pa ćeš me pitati, a onda... Čuj, grofe, jel ja ipak malo sličim na Clark Gable-a, a? Ma još što si čovječe, je urođena mater, ne bi prepoznala koji je koji. Jel? A dobro, možda ne u svakom filmu, ali u onom Zamajevih vjetar, na? Kak se ono tam zval? Red Butler? Jes, jes, Butler, eto vidiš, bio Butler koji ti, čuj. Ti da mi stavno zezam? Ma ne zezam, čovječe, šta ti, hej. A jel da ja malo imam njegovo, a? Pa, baš i ne. Joj, ljudi moji, koliko bi meni život bilo ljepši da sam ja glumac, a da se upišem u kakvo kazalište. Pa mogo bi, znaš da traženi su ovi penzioneri, amateri, e. A mogo bi ti, brati, ove serije, sitkome, to bi dobro prošlo. A, ovo, za uvijek susjedi. E, vidiš, mogo bi tu, mjesto nam starog kajvančeta. Je, koma čovječe. Hoćeš biti moj tata? Molim. Čekaj. Ja da budem tvoj tata. Da, ti, moj tata je glup. Sve me sramoti. Pa takvi su tate. Mi, svi moji frendovi idu na nogomet, a jedini ja ne smijem jer moram pisati zadaću. Pa dobro, onda prvo napiši zadaću, pa onda idi na nogomet. Ne mogu pisati zadaću. Zašto? Nemam inspiracije. Nađi inspiraciju. Uostalom, tak junak, nije bitno moja zadaća, nego bitno što me tata stalno sramoti. I sad svi moji prijatelji misle da sam ja štreber. Je, a takvi su, znaš, ono, tate, oni nas stalno na sramote, kuž, mislim, ovoga, ali da ti vidiš kakav je moj tata bil, koliko je on mene, joj, ali, Markić, gledaj, moramo im oprostiti, kužiš. Zašto bi ja baš neću? Da, onda nikad nećeš odrasti. Ja ni ne želim odrasti. Pa, gdje ćeš ti odrasti, da vidiš kad jednog dana odrasteš, kad budeš odrasteš, ono, tak da odrasteš, da vidiš. Malo je glupo ovo kaj si rekao. Šta, stvarno? Dobro, hoćeš mi na kraju pomoći, šta je sad? Gledaj, Marko, pa ne brem sad ti televiziju i tebi pomagati, kužiš, mislim, stvarno, nemam vremena za to, daj me pusti na miru, jel me razumiješ? Idi lijepo doma i zadačicu napravi, inspiraciju budeš našel negdje, sigurno se nalazi u zgradu. Mislim,
Sad se on sjetio rješavati taj svoj problem s roditeljima. Sad, a godinama ne razgovara, je li tako? Tako. Čekaj, a kaj su tvoji baka i deda, oni kao popovi koji ne smiju govoriti? Biti da su popovi, onda valjda ne bi imali djecu. Ma nemoj, ima popova koji imaju djecu. Da. Ma Viki, ljubavi, ne, oni samo ne razgovaraju, razumiješ? Ma ne, u stvari, tata se prvo naljutio na njih i onda je on prestao razgovarati s njima i... I zakaj? Ma ne znam, duga ti to priča i preumorna sam da ti to sad sve objašnjavam. Ali nećete vjerovati. Bila sam u banci i ništa. Što, nije uplatio lovu? Ni lipe. Zamislite, kaže mi, kćeri, inflacija. Kako glupo. Pa kaj ti ima govori da si mu kćer, pa znaš to? Znate li vi da moji roditelji štede za moju bolju budućnost? Lako je tako štedjeti kad živiš na našoj grbači. Ne, to se zove dobra organizacija. Da, oni su organizirali tvoj život kod nas i ne mare za tebe. Sigurno su zaboravili da više postojiš. Oni mene ne mogu zaboraviti. Kaj ću se ja javiti? Halo. Ej, tata, bok. Kaj ima? Evo, ja učim. Da, učim, stalno učim, da. Osnove elektrotehnike. Tata, jel ti uopće znaš šta ja studiram? Hvala Bogu da me ni ne zovu. Štede na telefonu i to je za moju bolju budućnost. Ovo ide van. Bela, molim te, pa di si, to mi je poklon od dečki iz Golubice. Vidi se. I ovo ide van. I ova ružna zdjela za voće ide van. Onda najbolje da i ja odem van. Ehe, dobro si se sjetio. Hajde lijepo odi u shopping centar i kupi novu, elegantnu zdjelu za voće. Bijeli svečani stolnjak. Čekaj, stani, Bela, mislim, kud sad da idem van? Pa mislim, tri frtalja devet je. Kamo? Pa taman stigneš, što? Ti si stvarno sva si izbezumljena zato jer ti mama dolazi. Ne, ja samo želim od ovog svinca napraviti malo reda. Zašto muškarci odmah misle da sam ja histerična? Dobro, okej, evo idem, nema problema. Idem po tu zdelu i stolnjak. Bijeli svećani. Je. E, i gospu. Molim te, nemoj zaboraviti gospu. Znaš da je moja mama velika vjernica. No. Tamo ćemo ju... Dobro, imam jednu u spavaćoj sobi, pa bom ju preselili, bom ju zakačili tamo. Ajde. Dodajem te čačkalice, moj red butleru. Izvoli. Kaj sutra ježiš po Beline? Ne znam točno, ujutru će mi javiti. Ajde, deda, ti jedan put u životu nekaj delaš. Iako znaš, nikad te nisam zamišljal ko šofera. The road, Jack, once get back. A čuj, zamisli, možda dobiš i onu kapicu, ko na filmu. Pa je, šta si ti danas napenalio na filmove? Tak, došlo me. A možda dobiš i cijelo odijelo, a? Pa šta, to je bar frajerski posao. Ti kako god okreneš si butler. Ja? Tako sam ja sreća. Glavu gore, moj red butleru. Živio. Tako, sad još stolnjak. Perdo, gdje je stolnjak? U sobi. Ne, nije, Bela, sorry, oprosti, u hodniku sam ga ostavio. Je. Perdo, što je ovo? Kakvi su ovo stolnici? Pa, dušo, pa jesi rekla da nekakav svećani uzmem, a? A ja na tebe računam. Bok, ljudi, a kaj se događa? Pa, Bela se sad ljuti na mene jer nisam uzela nekakav svećani stolnjak. Pa šta je? Pa, fini, bijeli, svećani stolnjak, a ne božićni, Ferdo. Lili ti je uzela tri takva, daj nju pitaj. Hvala, nema mi druge. Ej, sorry, stari, molim. Da? Počekaj, mislim, ne prim vjero. A ja ne kužim onda zake se ja trudim uopće, ne? Da, a šta se tebi dogodilo? O, super, mislim, nije super, nego ovoga... A šta, sad ni ti isto? Ma, mislim, pa dobro sad, okej, ajde k vragu, ali mislim, nema problema. Malo će ga zagipsat, pokrpati i to je to, ne?
Kuk, aha, i to, e, da, da. A ništa onda, ajde, ajde, bok, čujemo se. No, no, ne, pa žao mi je, normalno da mi je žao, ali, a, ne, je, ajde. Stari moj. Kaj? Ilija se naroljal i opal je v grabu. Jer, sad, ja sad ne znam, stari moj, ne znam šta da, mislim, Bela će pošizit kad dozna da ne dolaze. Čuj, a da ju ne veliš? A kak da ju ne velim, pa skužit će. A da pitaš komu da uleti mjesto Ilije, ha? Gle, njeni ga junak ne poznaju, a drugo ni bitno. Kojiš? Ja, cure, ne mogu vjerovati da moj tata misli da ja studiram elektrotehniku. Pa daj pliska, ja izgledam ko neka štreberica s naočalama. Upravo si upisala Branka. Pa ja ne izgledam kao Viki. Ali si štreber. Pa varate se, pa... Da ste malo pametnije, uočili bi sve moje kvalitete. Ajoj, onda sam sretna kaj sam glupa. Zapravo ne, ja nisam glupa, nek ti nemaš kvalitete. Ma, cure, ja ne mogu vjerovati da se moj tata baš sad, kad ja imam rokove, odlučio pomiriti sa svojim ocem koji je mrzitelj ministranata i uništavač krizmi. Ja ne mogu vjerovati da meni moj tata ne želi poslati pare za ispite. Ma daj, meni je najgore. Varaš se. Što se buniš? Sad ćeš samo morati učiti kao i svi mi. Učiti? Pa rađe ću se udati. Joj, daj molim te, Enđi, da je to tako lako pa niko ne bi učio. Pa ja nemam uopće ništa protiv učenja, ali zna da moj tata ima. Ja ne bih imala ništa protiv takvog tate. Barem unaprijed znaš da ti neće dat lovu. Danas je novi dan, draga, danas je novi dan, draga. Danas je novi dan, draga. Da. Ej, Koma, Ferdo je. Ma, čujem te. Čuj, Koma. Da li bi ti mogli biti moj tata? Ma daj, Ferdo, ne dolazi u obzir. Kako to misliš ne dolazi u obzir? Ma kaj tebi, kaj hoćeš da te posvojim? Ma ne! Gle, stari, hoću da glumiš mog starog, kužiš, kad dođu beleni starci. Stari mi je opal u grabu, ono, napil se. I zato bi mi ti trebalo glumiti tatu. Samo me nemoj osramotiti. Pardon, ja u životu nikoga nisam osramotil. Čekaj, znači pristaješ? Al pazi, mogu izgledati kao Clark Gable. E, ako uspiješ... Da. Znaš kaj, ima jedan problem. Ja sam već Beli, tvojoj Beli, obećal da bom vam glumil Butlera. A niš mi nije rekla. A gledaj, niš se ti ne brini za to. Ja ću to riješi s njom. Daj, reci, ajde, da čujem šta kažeš. Čekaj malo da razmislim. Je bolje glumiti nečijeg tatu ili nečijeg Butlera? Da. Mislim da je ipak tvoja ponuda bolja. Dakle, pristajem. Hej, samo pazi, Dušo, znaš da ne padneš. Ej, Ferdo, gledaj kroz prozor da li dolaze, ne u mene. A još ne. Oj, samo da sve dobro prođe, samo da sve dobro prođe. Gledaj, Zlato, ne kužim, zaki imaš takvu tremu. Pa bolje bi bilo i tebi da ju imaš. Ha, ja sam sve već to prošao. Nadam se da to pred mojom mamom nećeš spominjati. Ne, ne, ništa ti ne brini, znaš. Osim toga, vjeruj mi, ti ćeš biti ponosna na mene, znaš. A i tvoja mama će samo žaliti kad me upozna za tim da me nije upoznala puno prije. Da, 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 samo da sve stignem. Joj, gospa, jesi stavio gospu? Gospa je, da, da. Daj mi, molim te, isperi ovu krpu. Ha, hajde. Ovako. Evo ga, Dušo, čista je. Hvala. Pa da ne gledaj u mene, idi gledat kroz prozor jer dolaze. Pa kak da ne gledam u te, kad sam se idem? A tvoji kad stižu tvoji? Pa stigli budu, je. E, Bela, ide grof. A ja još nisam gotova. Dolaze. Dolaze! Eno, Jure, dolaze. Brzo, brzo.
brzo pomozi mi da se dignem. Čekaj, Lili, čekaj, sad daj mi kava za kipi. Ma dobro, Jure, pusti kavu, neću stići vidjeti, vamo dođi. Ma Lili, pa ne vrem, gledaj, pa kava bom iskipila i onda moram čistit štednjak, pa kaj te? Ma pusti šporet, Jure, aj, ne mogu. Dođi, pomozi mi, Jure, molim te. Ej, Jure, kada ti stavim ovo, može... Ma samo ti, slabodno ti stavi, jaj. Jesi ih vidi, Ferda? Jesi ih vidi, kako isi? Pa kaj tebi, kam to stavljaš, te lojtre? Pa mislim viš da sam počistio, da sam lepo posaugal, pa kaj tebi? Stari, sorry, čista histerija, ali... Kaj si rekel, Beli? Što? Što reka, što? Što reka? Ja, ništa. Vas ste dvoje nešto opet zakuvali. Što ste zakuvali? A kaj se dere, ajde. Pa daj pusti čovjek kada živi u miru, nek počiva. Ajme. Ništa, idem, Jure, ajde. Čekaj, kaj zlo itra? Ajde, sorry, stavim, daj. Ajde. Mama! Dobar dan, Bela. Belice. Dobar dan, oproste, dobrodošli. Poštovanje. Poštovanje, Maroje Storelli, profesor filozofije. Ja sam Ferdinand Jurić, isto profesor sam za ono i da se zašire. Evo, kofera. Hvala vam, ovdje ih možete odložiti. Recite, koliko sam vam dužna? Ma ništa ja to, zbog Golupčića. Znate, ovo je naš prijatelj i susjed. Prijatelj? Pa niste vi šofer? Zar ja ličim na šofera? Mama, tata, raskomotite se. Dozvolite, gospođo, da ja... Pa, ako ne trebam ništa, ja bi krenuo. Hvala ti, grofe, hvala. Hvala, prijatelju, ajde, bok, ajde. Dakle, ovdje živi moja kćer. Iskreno govoreći, gospođo Babić, baš me briga. Kaj, grofevi, su stigli? Stigli i prohujali ko vihor. Davitelj protiv davitelja. Ma šuti, ne znam di mi je uvo, di mi je glava. A što se ti tako zbigecu, a? Ja te, obećao sam Ferdi da ću biti njegov tata. A, sve za prijatelje, a. Evo, zvoni Ferdo. Šta hoće, možda hoće da mu se vrate odmah. Reci. Ma kakvi čovječ, ma nema teorije. Ma nema šanse, ne dolaziš u obzir. A? Baš sve. Ajde, dobro, ajde, pa javim ti. Ajde, bok. Kaj sad hoće od tebe? Hoće da mu ja budem batlar. Ma, evo. I? A šta ćeš sve za prijatelja? Znam, nije mu lako. A Dubrovnik je, inače, vrlo krasan je baš grad. Znate, nikad osobno nisam bio dolje, ali ovoga, vidi se ono, na slikovnicama i razglednicama sam gledao čestitkama. Vi se ne zanimate za kulturu. Mama, zašto to odmah znači da se ne zanima? Smijem pogledati knjige. Mm-hmm. Samo izvolite, gospodine Maroje, da. Nema ih baš puno, znate, ali su različite, tako da... Morali smo dio odnijeti u podzim. Da ja nisam, ja nipat. Nemoj me, ma, daj pusti me, mama! Mama, pusti me! Ferdo. Nisam ja, nego je... Ferdo. Ilija je sve! Ferdo, budi se! Ha? Šta je bilo? Ne znam, ružno se sanja. Spominješ nekog Iliju. Ne, stvarno. Znaš da se stvarno sam ružno sanjao, mislim... Sanjalo sam da mi je Ilija, moj stari, da mi je optužila da sam ja popio sav onda sanduk vina što je bio za goste. Cinko te je mama. Čovječ, a samo se ti sprdaj, znaš, samo ti, mislim, ono, se šali, ali to uopće nije šala, nego nemaš ti pojma kak je meni s njim bilo u životu. Nemam, kad mi nikad nećeš pričati o tom. Mislim, kak sam to sanjal, ne ide mi u glavu. Pa nisam ti nikad niš pričao zato jer ja s njim ne pričam, kužiš? Kako to da ne pričaš? Od kad? Mislim, zašto? Od onog dana kad je Sanjica imala krizmu, kužiš, a on se posvađal tam s ministrantom zbog onog vina tamo u crkvi, jer mu ovaj nije dal šta je bilo tamo na šanku. Na oltaru. Pa kak mi je to palo sad u snu na pametni, kužiš, fak. Ajme!
Ajme, što je ovo? Jure! Jure moj! Ajme, Jure moj! Ajme! Jure! Kome ti da je idiot? Jure, ne mogu se maknit. Boga mi ni ja. A Zaga, Zaga, nemoj se ni micat. Ne mogu se maknit, ukočilo me, Jure! Ma dobro, pa nema veze i onak ideš popodne na posljed. Ma Jure, stvarno sam ti rekla! Večeras samo vi i ja i par brzih konja. Koma? O, ko te... Zar ti nisi trebao biti u ribarnici? Evo, izgleda sam malo za drema. Ajde, Some, diž se, pa neće Šaran čekat na tebe. Ajde. Ajde, dobro, idem. Ti, tvoji Somovi Šarani vodi, s milim Bogom. Dobro, isi ti normalno da stiže, kako da učim u to? E, stara moja, ovo mi je najvažniji ispit i meni treba. Ma ne zanima me, meni isto obiteljsko pravo najvažniji ispit. Jode, please. Slušaj me ti mala, ne bi ti mogla otići malo učit u drugu sobu, ha? Ne, možda kod Branka, pa da me izbaci kroz prozor. Ma nek ti izbaci kroz prozor kad je pametan, a neko ja da trpim te tvoje gluposti. Super, sad ćeš ga još i braniti, jel? Ha, ha. Znaš šta, i u banki onak će mi uskoro trebat kompjuter. Kompjuter? E, ne može. Za njega moramo ih pokazati. Čekaj, Zlato, daj reci mi, ja... Di je šunka, di su jaja, di je... Zdrav doručak za zdrav početak dana. Znaš šta, Bela, Zlato, gled, pa nije pesto neki kakači, kebab, to mislim. Ne vrem ja tu hranu jesti, kuješ, to su bez te neke masnoće, nema ništa. To je bez okusa, bez mirisa, bez... Ferdo, vrijeme je da počneš misliti na svoje zdravlje. A daj reci mi, jesi ti to jela dok si bila mala? A tko je prije znao za kolesterol? Pa znam, a o tome ja i govorim. Evo, pogledaj moju mamu. Ona puca od zdravlja, kuješ? I ništa ne smeta, nekakav kolesterol, a dere po špeku i luku onog i sve praši. Da, da, kad smo već kod toga, što ćeš s tatom? Ništa. Ferdo, moraš to riješiti. Vidiš da ti podsvjesno šalje upozorenje kroz san. Je, upravo si, da. Upozorilo me da ga ne sanjam. Ferdo, to te očigledno uči. I se pogledaj koliko toga ima. Čovjek ne zna s kojim bi počeo. Moje poštovanje, draga gospođo Babić, kako ste? O, vi ste izgubili glas. Joj, baš mi je žal. Nego imam prijedlog za vas. Jeste li za to da se nas dvoje večeras zaputimo negdje u nepoznato. Samo vi i ja. Ajme. Jure, daj mi, molim te, telefon. Ajme, kako me boli, ne mogu se maknit. Što radiš, Jure? Joj, kaj sam se spržil. Daj mi telefon, moram nazvat u dućan. Ajde. Evo ti. Di se opet, di? Ovdje, da. Nek vidim. Aj. Ajde, Lili, ljubi. Je li ti bolje? Nije. A proće, kaj skuvaj novu kao, aj. Srigla. Stvarno, Ferdo, moraš riješiti svoj odnos s ocem ako želiš ići dalje. Da, misliš možda je ono, do Australije. No, sigurna sam da ni tvoja mama nije presretna što vas dvojica ne komunicirate. Pa kada ti već, mislim, ono, ko je kriv kad se je udala za neandertalca? Neizražena ljutnja samo koči u životu. Nađi se s njim i riješi to ako želiš biti slobodan. I kaj, misliš da bi mi to pomoglo? Sigurno.
Da ne znam baš, kuš, ono... Prošlo je previše vremena da bi sad, ono, ja krenul, tata. Pa baš zato. Da. Vrijeme prebrzo prolazi. A ne znam, Bela, kuješ, ono, ne znam, možda, ono... Kada ih pozovem na ručak, ono. Odlična ideja, evo sutra. Javi Sanji, a ja ću otići do Lili i zamoliti da nam napravi tortu. Ha, sad, pa super, ono, bar ćemo se imati s čim gađat, jel? Ja sam gotova još samo 100 puta. Super, ali bi te vidjela da moraš naučiti 500 stranica obiteljskog prava. Joj, aj, molim te, a ja tebe da napriš 500 čučnjeva. Draga moja, mislim da uopće nema smisla uspoređivati tvoj faks s mojim. Da, to je istina, moj naravno teži. Ja imam i teoriju i praksu dok ti samo sjediš. Aha, da, sigurno. Ma nije to ništa usporedbi sa mojim faksom. A vidi ovo, što ćemo sad uspoređivati čiji faks teži? Može, evo ja prva. Meni je najteže od svih vas. Ma da, vi samo skakućete i glumite sportaše i balerine. Ne, ne, meni je najteže. Pa ti samo štrebaš. Vi to je naučiti na pamet, a pes da nešto zapravo razumiješ. O, super, baš ti hvala, Branko. Eto, baš smo se razumjeli. I zato imajte razumijevanja za mene. Bok, ekipa! E, kako je vani lijepo. Da, stvarno, nisam ni primijetila, nisam digla glavu cijeli dan ove tu knjižurine, ani Branka. A nisam ni ja. Da, ni ja isto. Mislim, prestala vježbat, ne? Koji ste bili luzeri. Joj, daj šuti, tebi će tato platit faks. Pa da, pa postoji li bolje ulaganje? Tata. Ej, tata, bok. Da, tata, učim, naravno. Šta sad? Dobro, to sad baš tako jako hitno. Dobro, okej, ajde, dolazim. Ćao. Oh, majstor.